Danas ću vam da kažem kako ja pravim hleb. Juče mi je jedna moja gledateljka tražila recept. To nije uopšte teško. Znači ovdje od ove jedne kocke ja tri puta mesim hleb. Malo znači ovoliko sam stavila kvasa. Soli. I malo šećera ja stavim, moram tako jer šećer daje svoj poseban ukus. Znači tu nema neke velike prakse. Šta sad ide? Ovo mi je kukuruzno brašno. Dovoljne kašike. Ništa se ne meri. Ništa, ne morate da merite. Kako merenje? Ovdje bundevino seme. Možete sve ovo da kupite u zdravoj ishrani. Suncokret. Ako nemate pšeničnog brašna, ovo je naša pšenica koja je mlevena. Vi uzmite brašno, ima integralno. Susam obavezno, samo znate zašto je susam dobar, kaže sezame, otvori se. Lan čisti creva, to je toliko dobar ko boluju od creva. Idemo dalje, ruka sam oprala, sve je čisto. Procedura prosta, ništa, ne morate. Znači, samo gledate koliko je sad, evo vidite ovo. Koliko je to dovoljno vode. Znači, još moramo malo brašna beloga. Kako imate brašno? To ide kako... Evo vidite. Sada vi možete poslije da dodajete lana ko vole. On više ono još lepše kad... Vidite. Kako to je. Samo gledaš da ti da bude, znači, da se odvaja. Testo je gotovo kada se počne da odvaja od posude. To je sva ta procedura. Evo, već je počelo da se odvaja. Namirnice, ove sve možete da kupite u zdravoj ishrani. Ja imam nešto svoje. Ovo je brašno iz Bosne, od belih kukuruza. To smo mleli tamo u jednom mlinu na potoku, na kamenu. Jer kad putujem, ja to sve gledam da uzmem nešto što je korisno za moju kuhinju. Znači, obavezno da pokupi sve što je u posudi. To mi je tražila moja jedna gledateljka da joj kažem recept. E, sve to. Ona zna koja je. To je to. Sada ide da ostoji lepo blizu. Možda jedno... Pola sata, zavisi kakva vam je sobna temperatura. Meni će tu za 20 minuta to biti gotovo, zato što ja stavim ovdje. Evo vidite, blizu, znači ove pečke moje. Šta se posle uradi, podmažite samo tepsi u posudu u kojoj pečete uljem. I to lepo razvučete i hleb domaći pravi. A danas lepo kuvam, pošto ja sad kad završim ovo još malo, moram ići da režem vinograd. Evo, to se kuva pasulj. To je to. Pozdrav od Nane.